Dobar dan, Predraže. Dobar dan, Nenade. Novi dan, nova sreća, neko manje, neko veće, ali u svakom slučaju ove nedelje, odnosno nedelje za nama, desila se gomila zanimljivih stvari. Mi ćemo probati da izvojimo ono što je najzanimljivije. Šta je za tebe bilo najzanimljivije ove nedelje? Protekle. Pa, ajde, ako krenemo od politike, ali kasnije bih voleo da nešto pričamo i što nije direktno vezano za politiku, ali pošto je politika najaktuelnije, naravno da je najaktuelnije odlazak našeg predsjednika u Davos i posle toga što je primio 5 zamenika pomoćnika raznih zemalja, i što je ta diplomatska aktivnost, da kažem, na ovu temu Kosova nevjerovatno aktivna i ubrzana, i tu je opet onako kao pikantna stvar, zanimljivost, slika predsjednika koji sedi u ćošku, one sale gde su sastanci, ali meni je zanimljivo da je to stvarno tema koja je, da tu o tome baš pretjerano ne pišemo ili baš eksploatisana gotovo u svim medijima, svaki koji se bavi nekim političkim analizima ili čak koji se bavi nekim humorom u vezi politike nije odoleo da o tome nešto ne kaže, pa možemo i mi. Ali ja bih voleo da kažem prvo jednu zanimljivost. Ja sam radeći u Australiji vozio neki kamion godinama ujutru, pa sam iz dosade slušao svako jutro BBC radio program na engleskom jeziku, svetske vesti, bez muzike. I onda sam kasnije i sada pratim taj BBC website da vidim tačno, da vidim šta oni kažu. I BBC je zvanični, ima kad im odeš na onu njihovu stranicu bbc.com, ima uvijek 6 glavnih vesti koje stave gore iz sveta, pa onda dole sport, ne znam, zanimljivosti i tako dalje. I sad je zanimljivo da ja to baš pratim, u tih 6 prvih vesti mi iz Srbije uspemo možda jednom godišnje da se probijemo pa da nešto o nama tu bude. Znači, mi smo praktično za njih poprilično nevažni i na nekom kraju interesovanja, bez obzira koliko mi mislimo ovdje da je sad bitno šta se dešava na Kosovo ili u Zagrebu ili u Beogradu ili tako dalje, to njih poprilično ne zanima. I zato je meni bilo veliko iznenađenje da je pre dan dva jedna vest iz Srbije, što je velika retkost, na primjer ja procenjujem da se to dešava jednom godišnje, je napravljena poduža vest i tu je bila ovako gadna slika, onako mrtvačke glave, ali to je u stvari, kako se to kaže, grafiti ovdje i sa beogradskih ulica i piše Wagner, ova ruska grupa, i naslov je otprilike Wagner regrutuje Srbe za rat. I to je naslov. E sad kad klikneš na taj tekst, on je i poduži onako za njihove standarde, i što je najvažnije, napisao ga je pravi Englez, ime i prezime, koji je tamo kao dopisnik za Balkan. Znači, meni je to ozbiljnije nego kad ovi naši za Deutsche Welle, pa se javlja, ne znam, tamo neki Srbin koji piše, ovaj je znači pravi Englez koji piše taj tekst. I taj tekst počinje sa time da je tu otkriven taj mural sa grbom Wagnera i da je tu potpisana i srpska desničarska grupa koja je to napisala, ali odmah posle toga sa tim uvodom malo Wagneru ovo ono, međutim onda prelazi na ozbiljniju političku situaciju i tu oni ozbiljno govore o tome da će Srbija, hvale predsjednika Vučića, hvale ga da je on sada krenuo na ovu stranu, što bi se reklo, zapadnu, i hvale ga naročito da je on rekao da ni Krim nije Rusija. Krim, ne samo ovi Donbas i ovo što su skoro Rusi klepili, nego ni Krim nije Rusija, nego je Ukrajina, i i oni nagoveštavaju da će Srbija vrlo brzo da stavi sankcije Rusiji pod pritiskom ovih sa zapada, koji tu više neće da se zezaju nego to traže direktno. To je tekst iz BBC-a. Malo kasnije istog dana
u zagrebačkom jutarnjom listu otprilike je neki naslov Srbija se okreće, ili tako nešto. E, onda je tekst isto to, samo drugačije, znači njihov politički komentator opet dosta korektno, tu nas ne pljuju nešto, nego opet naginje na to da se Vučić promenio, da je bio na nekim sastancima tamo vamo, i opet i oni to podvlače, da je on rekao da Donbas i Krim nisu Rusija i da će Srbija vrlo brzo da sankcije uvede. I na kraju, uz ovo dvoje, da dodam sada i domaće, znači ja to volim da pročitam, to stalno kažem, ove tabloide, jer iz tih tabloida možeš da vidiš šta Vučić misli, i njegov najdraži tabloid koji mu misli, čita i objavljuje je Alo, i Alo je juče objavio tekst gdje je slika, i to kao udarnu vest, znači odmah na naslovnoj strani, slika je Boška Obradovića i naslov je otprilike Boško radi protiv Srbije, tako nešto. I onda kad pogledaš taj tekst, vidiš da je Boško izjavio da je Krim Rusija, da nije na nekoj sad, konferenciji ili gdje, rekao je da je Krim Rusija i da nije Krim Ukrajina, i sada ovi iz Alo komentarišu da je to loše za nas, on napada zemlju, tako ne treba da se priča, nego je Krim kao navodno u stvari Ukrajina. I sada iz ova ta tri teksta, razumeš, ja mogu veoma jasno da zaključim da ćemo mi, odnosno država Srbija, da postavi te sankcije Rusiji vrlo brzo, ja čak mislim i u ovoj nedelji koji nadolazi. Međutim, znaš kako je, ja malo para izgubih na ovoj kladionici, ja bi ovdje stavio pare na to da je neka dobra kvota, ali opet, znaš, nikad se ne zna, iznenađenja su ipak moguća, ali ja, eto, čućemo se opet za nedelju dana sa nekim drugim komentarom, ali ja bi, na primjer, stavio neke pare da je dobra kvota, da ćemo vrlo brzo, znači, sreda, četvrtak, petak, ne sad neka, ne znam koja budućnost, da stavimo sankcije Srbiji. I onaj, ja mu zaborave ime, jedan od ovih zamenika, pomoćnika, koji je bio pre nedelju dana Amerikanac, i on je sve ono lepo, kulturno i na kraju i uvali da bi Srbija morala da postavi sankcije Rusiji. Drugo, ovi sad iz Amerike, naročito Nemačka, koja je tu vođa sada čopora, nam otvoreno, ranije to bilo blago uvijeno, znaš, kao pa trebalo bi ovo ono, sada oni otvoreno kažu, ako hoćete u Europu, što i nije nešto, ajde ako ćemo tačno, ali ako hoćemo u Europu, da moramo sankcije da stavimo, i čak su pretnje, ako to ne uradimo, da će da se smanje investicije, i čak da može da nam se desi i da nam se uvede vizni režim. Znači oni su zapretili sa čim god mogu, osim da nam još ne prete vojnom akcijom, znači i vize da nam se ukidaju i da nam se zatvaraju slavine, i nešto imam utisak da nam predsjednik je tako vodio ovu igru do sada, da to ide ka tome da će on sada vjerovatno da se pojavi, moje predviđanje, ajde na Pinku ili K1 ili nekoj od svojih televizija, i da će onda da se isprenamaže kao da ima bolove u stomaku jedno 10 minuta i da se nakuka kako smo mi napadnuti sa svih strana i svih oružja, i da je on morao da donese tu odluku radi budućnosti Srbije i našeg naroda i naše dece, i da ćemo potpuno da otkačimo Rusiju i Putina isto tako ko što ih je otkačila Crna Gora po istom principu, hoću da kažem, ovo rukovodstvo Crna Gora i Đukanović. E, kako su oni otkačili Rusiju i kako su se okrenuli ka zapadu, to i nama sledi u sljedećoj nedelji, to mi je prognoza, ne znam šta ti, ajde, misliš o ovoj mojoj prognozi. Znaš šta, ja bi se s tobom kladio, ali neće, ti slabo plaćaš te. Da, i gubim te opklade, ali ajde. Slabo plaćaš, ostao si mi dužan još za one litije, ali ajde, valjda ćemo ovaj dan tu konačno da naplatimo, pre nego što budu organizovali nove litije. Ali ovako, ja bih rekao, iako ti nećeš tu,
scenu da spominješ, ali ja bih rekao, znaš, ko u ćošku davo se sedi, više vidim ove što ne sedi. Tako da, ovaj, ne znam, znaš šta, meni je vrlo, prvo ja moram stvarno prokomentarišem tu sliku, to ti je u suštini, mislim da je to zaista jedna slika koja slikava prvo njegov ugled i uopšte važnost u cijeloj toj ekipi, znači stavljanje tamo u ćoša kao neki zapisnič ili već ono mali koji je ne valjao po poslati u ćošak, ali meni je u cijeloj toj priči fascinantno, zašto te čovjek stalno, znaš, i pušta da ga ponižavaju. I onda kada ti vidiš koliko oni njega ponižavaju, onda ti nije neobično kad shvataš da shvatiš zašto se on ovdje žiljao. A što onda ima smisla, razumeš, to je čovjek koga stalno na strani ponižava i onda gde on dođe ovdje, onda se on žiljava na onima koje može. Mislim, čista psihologija, nema tu ništa kako da kažem, neobično. Što se tiče sankcija, rata i svega toga, pa nema, tog posla ništa vidi, pa da nisu ušli u taj besmisleni rat sa Rusijom, ovaj, možda bi se ja i plašio te Evrope, ali naša Evropa nema toliko moć da ratuje s jedne strane s Rusijom, s druge strane da ratuje sa nama. Mada i mi nismo neka sila ovih dana, ali u svakom slučaju ne ide im dobro, znaš, u Ukrajini. Ovaj, tako da ne verujem da su oni baš toliki volovi da otvaraju dva, tri neka fronta, da se to zaoštrava, jer znači, veliko je pitanje, ono što nas istorija uči, ako si toliko glup da otvoriš istočni front, znači Rusiji, nisi valjda lud da otvoraš jedan front na Balkanu, jer pazi, tu uvek postoji mogućnost da se još neko umeša, znaš. Svi bi tu hteli da, tu bi onda, znaš, tu se već i sad je otvorena ta Pandorina kutija polako da se ovaj, otvara, ali voga mi kad se otvori još koji front i kad na to dodamo situacije i konstantne, znači nemire u Latinskoj Americi, ovaj, previranja u samoj Evropi, vidimo one velike štrajkove u Francuskoj, onda se postavlja pitanje kako bi se ta avantura završila, znaš, tako da mislim da od rata prema nama zaista nema ništa ili to zvetkanje jednostavno praznim oružjem i da su to prazne priče, to je zapravo šminka koja treba da koristi ono što ti kažeš ako se ovaj odluči za nekakve sankcije ili šta već Rusiji. Što se tiče BBC-a, pa šta ja ti kažem, mislim, čovjek je tu postavljen, oni su ga postavili, da li oni sada govore to što on misli ili što treba da misli, ja ne znam, znaš, nije daleko od toga, ali znaš, mnogo toga je neobično. Znaš, neobično je Damjanov odlazak u Rusiju, poslije toga se vraća, jel tako? Sa tim amblemom, neko, tamo valjda mu je neko dao taj amblem Wagnera, onda se on pojavljuje dole na onim, na onom napadu, opet organizovanom od strane vlasti, jel tako, ovaj, sa tim amblemom, pa to odjednom se diže na neki veći nivo, pa se sada odjednom iz čista mira pojavljuje taj grafit, gde se ni manje i više potpisuju narodne kontrole, što je meni opet malo čudno. Ovaj, onda svašta može da se zaključi, znaš, ali ono što bi ja sigurno tu zaključio, to je da taj grafit nije tek tako napisan i da je taj grafit ima nekog smisla, ali onda vidimo ono sumanu tu tužbu onog advokata koji tuži, ne znam, i koga nam se tuži, ruskog ambasadora i ministre i sve živo, mislim, znaš, tek je to sljedeći stadijum nekog ludila. Tako da meni je ovo sve liči na jednu predstavu, da budem iskren. Znaš, meni je ovo jedna parodija nekog, neke politike ili nekog, kako da kažemo, ovaj, strategije ili nečega, znači nekog života, imitacija života koju mi inače živimo već unazad više decenija. Tako da mi to liči na to. Pazi, mislim, zamisli čovjeka koji mrtav vladan tuži ruskog ambasadora. Pazi, ne znam, ministra, zato što je, ne znam, dozvolio ovo ili ono. Znaš, pritom taj, zaista taj centar u Nišu, niti je on na tom nekom nivou, da on ima neku silinu moć i tako dalje, to je smiješno, dalje setimo se, u stalno zaboravljamo 14. godinu i velike poplave, nama su Rusi prvi pritekli u pomoć. I pomoć je dolazila preko tog centra, znači taj centar ima nekog smisla, znaš, sa druge strane, ja opet postavljam logično pitanje, čekaj, zašto nekom smeta ruski centar u Nišu, a ne smetaju im britanski i američki generali u generalštabu. Mislim, ovo drugo je meni mnogo štetnije, znaš, mnogo veće poniženje za državu nego ovo prvo. Tako da, ne znam, to je sve po meni jedna velika igranka, sramota je ovaj, što je taj sedeo tamo u ćošku, što on nema ono što treba svaki muškarac da ima, znaš. Onaj organ što ide, ona dva svjedoka što prate ovaj, saputnika,
I on to evidentno nema. I to mi znamo da on nema. I u cijeloj priči je meni zaista najodvratnije to što nas stalno ponižava negdje. Što, e sad, šta je zanimljivo? Zanimljivo da se meni ta tema nastavlja na drugu temu, a to je napad na onu decu dole u Iliči. I sad, isti taj princip se prenosi na ljude koji, na, da kažeš, obične ljude. Znači, tebi su napali decu. I ti mrtav vladan, kao svaka jajera, bednik i klošar, ostaješ do kraja turnira. U normalnim uslovima ti se pokupiš, vraćaš se u zemlju, zoveš svog ambasadora, tražiš zaštitu, znači to je nešto što je normalno. A mi smo dopustili da tamo decu onu napadaju, šikaniraju i ovaj, da ostanemo onda do kraja da bi se, Bože moj, ne znam šta, ne bi se narušilo bratstvo, jedinstvo ili ne znam šta. Pritom imamo izjavu, tako ovdje se prenosi izjav one majke, ona se ne osjeća ništa krivim, što je sin pripadnik one grupe Cveće zla ili već kako se zovu, znaš, ni goreg imena. Mislim, uopšte ludilo, znaš. Ja se sjećam kad je počinjao rat, 89. godine, u Pirovcu je bio napad na onu decu iz Srbije. Bili su na moru i onda su ih ustaše napadali i tako dalje. Onaj nastavnik je došao spreman, on izvadio pištolj, pucao je vazduh i tako odbranio decu. To se tako radi. To se tako radi. To se ne radi tako što ti glumiš nekako bratstvo jedinstvo kad ovi viču ubi Srbina, a onda posle ambasador izjavljaju niste vi dobro čuli, oni su vikali ljubi Srbina. Mislim, znaš, još zezaju. M te napadaju, M te šikaniraju i još te zezaju. I onda je nekako meni to, postoji paralela između ta dva događaja. Znači, ako se predsjednik ponaša kao jajera, onda je vjerojatno svi mi treba da budemo jajere bez testisa, jel, da ne kažemo nešto drugo, ovaj, i onda jednostavno treba da budemo u nekoj definiciji bezmuda nacija koja će tako da pušta da ih neko šikanira, ponižava, zezar, ne znam, to valjda tako treba, umjesto da stanemo, da kažemo, čekaj bre, ne može, beži bre tamo. Isto je priča sa ovim, znaš, mislim, jer ti smeta murom, prekreči ga, ništa lakše od toga. Znaš, ono, ima ti komunalaca koliko hoćeš, pošalji ih tamo sa 2 kila farbe, prekrečiš i doviđenja. Je li to strašno što je, ne znam, Damjan Knežević uradio i narodne patrole? Pohapsi ih, bre, i gotova stvar. Znaš, ali to sad sve ima, znaš, to su sad sve neke priče, znamo se stalno pojavljuju neki, neki lažni mučenici, neki ovi, neki oni, pa onda slušam kako je ovaj zadužio nekoga, on se bori protiv Vučića, pa nije omeri su zatvor jedan jedan dan. Ako je ovaj zaista toliki tiranin ili ne znam šta, ili toliko je ovaj bio opasan i, razumeš? Mislim, nekako mi to sve, kako da kažem, ja sam rođen kao i ti, onaj stari Jugoslavi, znaš, ako si govorio protiv Tita, ti si mičio moj u roku od 15 minuta do pola sata, već visio malo 29. ovo je na ispitivanju, a posle si tamo uradio padinjak i ne znam gde ono na krompiru i to je bio represivni režim, razumeš, i to je prava represija. A ovo gde mi imamo kvazi, kvazi disidente, kvazi patriote, kvazi desnicu i tako dalje, to je sve relativno. Sa druge strane, nije da branim, ali budimo realni, ono što govoriš, šta može, evo i ti ili ja da smo predsjednik u toj situaciji? Mada je vrlo zanimljivo, to ne bi trebalo raditi predsjednik nego premijer, pošto je kod nas uloga predsjednika više onako, kako da kažem, protokolarna. Ali ajde, kako ti da izjaviš da je, ne znam, kriv Rusija, javno, a samim tim bi onda priznao, a Ukrajina tebi nije priznala ocepljeno deo naše teritorije, znači nije priznala Kosovo, kako ti da priznaš da je ocepljeni deo njihove teritorije, razumeš, druga država? I to, mislim, realno u toj nekoj politici, kako da kažem, je nemoguće, samim ti ćeš onda priznati i ovo. Znaš, tako da, gledano sa te strane, ne znam, mislim da je to još jedna predstava za nešto što slažem se da će nešto da se desi. Šta će da se desi, vidjet ćemo, nekako se stalno zaboravlja, opet kažem, ta igranka na Kosovu i dok su ovi došli, šta se rade, ovaj, kako nam ulaze na sever Kosova. Ja mislim da se ovo sve sa Wagnerom i to sve, da je to samo jedna magla za opet nešto drugo što će ovdje da se desi. Jer, pazi, priča o tome, imamo centar koji vrbuje za rat u Rusiji, pa mi imamo dobrovoljci koji idu tamo. Mi imamo gomilu ljudi koji bi davali otišli da pomognu braći Rusima. To nije sporno. Kao što su isto Rusi dolazi i pomagali nam. Ja to ne vidim ništa neobično, znaš, i zato ti kažem,
to se već dešavalo i dešava se, i sad pričati o tome na tom nekom nivou kako je došao Wagner da rbuje, pa ne treba mi Wagneru, nemoj da se zezamo, oni su toliko velika organizacija, pa sam Wagner broji tri puta više nego što je vojska Srbije. I sad ćemo mi nešto tamo da idemo da im ne znam šta pomažemo. Smešno mi je, to znaš, to mi je zaista smešna priča. Sa druge strane, zašto se ti Britanci ne bave njihovim građanima koji se bore na strani Mudžahidina? Koji se bore na strani te iste Ukrajine, ako hoćeš. Zašto se ne bave njihovim građanima? Što se pre ne bave jednostavno sobom? Pa oni imaju delove Londona koji ne smaju da uđu, policija ne ulazi više, koji su potpuno anektirani. Razumeš, mislim tako da, ne znam, vidjet ćemo šta će biti, ali u svakom slučaju ja bi se kladio da se u ove sljedeće nedelje neće ništa spektakularno dogoditi. Dobro, Nenade, vidjet ćemo, ali znaš šta, sad me podsjeti ti, pa da nastavim jednu drugu temu koju sam trebao da se nadovežem, ovo što si rekao i tu se slažem od ovog tvojeg razgovora, to da je ta priča, ova poslednja o Wagneru, pa i ovo odlaženje u Davos, i ove njegova prenemaganja i izjave da je to sve jedna igra, jedna predstava za narod koja se igra, da mi to gledamo i da komentarišemo, ali ja sam, da se ponekad sam pohvalim, napisao jedan tekst koji sam objavio na Inatu, pa danas su mi prenele nekoliko drugih web sajtova Borba za istinu i tako dalje, i ja sam onda pronašao vest koje ja sam tu, čak kad smo mi imali jedan razgovor šta je bilo u prošloj godini, ja sam teo da ti kažem da je jedina meni pozitivna stvar iz prošle godine da je za divno čudo nestao krizni štab koji nas je davio ko zmija žabu godinama. I juče, prekjuče je iz vlade Srbije izdato saopštenje da se, oni su to lepo upakovali, da se krizni štab za pandemiju koronu zvanično ukida, zato što kao stekli su se uslovi, sada ima manja zaraženih i slabije taj virus, i znači kriznog štaba nam više nema, on je završen, umro je, Bog dušu da mu prosti. I sada ta vest, ko što ja rekao u tom tekstu, je stvarno prošla ispod radara nezapaženo, međutim ne bi trebali, ja bi sada iskoristio priliku da povodom upokojenja ovog kriznog štaba, a koji je u svoje vreme bio izuzetno popularan, da nešto kaže. Jer ne trebamo da zaboravimo, ko što reče German, treba da oprostimo i da zaboravimo, ne trebamo ni da oprostimo ni da zaboravimo taj zločinački krizni štab. Zločinački krizni štab. I ja bih samo sada tu iznao jednu svoju teoriju, a sve ovako malo vezano sa ovim Wagnerom, na neki način, kako je uopšte taj krizni štab i živeo i radio, i šta mu je u stvari svrha postojanja, ali da budemo kratki. Ali ja sam onda došao do moje lične teorije da kad je naišla pandemija, onda ova vlast na čelu sa vođom, neprikosnovenim i najpametnijim, je gleda svaku situaciju koja se desi, i poplave i krize i uspeh i neuspeh reprezentacije ili bilo šta, oni gledaju da to majstorski navedu na svoju vodenicu i od toga da naprave u stvari promociju i da im poveća se rejting. I oni su to naravno hteli da urade i sa pandemijom, i tu je cilj bio da mi tu pandemiju pobedimo, a da pobednik u stvari bude naš predsjednik i SNS koji su to uspeli. To im ipak nije uspelo, ali su se za to trudili. I onda sam ja tu stavio teoriju da su oni odlučili da naprave treći reality, pošto imamo sad ove parove i zadrugu, a to je reality, znači krizni štab. I onda sam ja tu stavio svoju teoriju kao u realitijima ovim, na primjer, zadruzi sestrinskom, da oni vataju ove najveće dileje, neke kriminalce, radodajke i tako dalje, posvađane parove, da uđu u taj reality da bi to bilo više gužve i zanimljivo. I ovdje su sada, kako sam ja naveo, uveli u taj krizni štab. Čak sam ja otišao da pogledam, ja sam i zaboravio da ti iskreno kažem ko je sve bio u tom kriznom štabu, pa kad napišeš krizni štab, onda vidiš da su tu članovi, znači Hrvatica, lezbejka i odskora majka
gospoda Brnabić, pa je tu bio ministar zdravlja Lončar, koga zovu doktor Smrt, pa ovaj ludi Nestorović, otkačeni vanzemaljac, pa njegov onaj smrad iz Niša, Tiodorović kako se zvao, pa si onda imao onog ludaka Hrvata, podpukovnika sa Karaburme bolnice, koji je izjavio da antivakcinaše treba ubiti ko zmije u glavu, pa si imao onog izlatelog Jevrejna lekara lopužu od ranije s onim vakcinama koji je počeo se pojavio tu, pa onda starletu je Dariju ofarbanu, utegnutu, da ona tu dođe da pravi gužvu, i onda si napravi jednu odličnu ekipu, malo lezbejki, malo ovih ubica, kriminalaca, tu je bio i vozač Jorgovankin, razumeš, koji je i tu ubačen, i ne znam ko, i tu je napravljen jedan reality koji je išao svaki dan na televiziji, a mastio se u ovim tabloidima. I onda su junaci tih, onda je odjednom, sad smo mi počeli da saznamo i koje priče o konu, pa on svira gitaru, pa nas zabavlja, pa on dobija orden, pazi, pa mi saznajemo o njegovoj familiji, pa ova Darija Kisić, ona odlazi sad sa Cecom u hit tweet, pa ide kod Jeremićke ujutru da peva, znači pravi se pravi reality, ova sad preslači haljine, uteže se, penzionerke to komentarišu, gledaju, znači taj krizni štab koji smo mi gledali svaki dan, nemoj da zaboravimo ono dnevni, koliko ima mrtvi, koliko ima živi, koliko preživeli, mi smo ovde bili kunići za eksperiment, i nama je pran mozak od tog kriznog štaba koji, hvala Bogu, je na kraju završio kako treba. Ali hoću da ti kažem, ne smemo, ovo pričam sve povodom upokojenja tog kriznog štaba, da ne smemo da zaboravimo te moralne nakaze i te ljude, da zaboravimo tog pukovnika koji je vikao, pazi, da treba ubiti ljude koji neće da se vakciniše. Da zaboravimo onu doktorku koji viče na bolesnog dečaka koji je u bolnici, zašto se nisi vakcinisao, i viče na njega. Pa nemoj da zaboravimo takve neke stvari u ovim vremenima. I eto, taj reality nam je, hvala Bogu, završen, i eto, ja mislim da je ovo saopštenje, da je on gotov, bio tako lep povod da se setimo šta nam se dešavalo i kako smo u stvari tu mi, kako nam je mozak pran. I eto, ajde sada u ovim vremenima da pohvalim tebe posebno, nisi jedini, razumeš, ali baš ti kao doktor i kao čovjek koji je iskusan ovako u medijima, ti si bio jedan od ovih ljudi, ajde ne jedini, ali jedan od manjeg broja ljudi koji je pokušavao narodu da otvori oči i da kaže šta nam se dešava okolo i koja je to prevara. Međutim, eto, ne znam koliko si uspeo. I ja sam opet na kraju tog teksta hteo da budem duhovit, pa sam rekao da za razliku od ovih parova i od zadruge, u ovom našem realitiju, evo, ode nam, završen je, ali nije proglašen pobednik, kao što imaš u ovim realitima kad se glasa za pobednika. Ja sam rekao, tu napisao, kad bi ja birao pobednika u toj oštroj konkurenciji tih nakaza, ja bi ipak izvukao gospođu Dariju. Jer, pazi, gospođa Darija je tačno onako majstorski išla onom stazom kojem se u ovoj jadnoj, žalosnoj, napaćenoj Srbiji ide ka vrhu i ka bogatstvu. Znači, ušla je tamo, ispunjavala sve što je traženo od nje, zavrtala rukav da se slika, onda bila kao maneken tamo da se mulja po ovim najgorim emisijama, pljuvala naravno Đilasa žutog kad je god trebalo, onda što je, ja sam jednom i pričao o tome, ono najskandaloznije da je ona išla da se slika sa decom koje su zaostale u razvoju, da bi to išlo u sred, da bi se taj jebeni rejting
povećao i onda tačno vidiš na njenom primjeru, nije ona važna uopšte kao lik, ali tačno vidiš ovaj junaci vremena zlog koji su principi u ovoj državi da neko kao ona iz jednog relativno potpuno osobe koje ne zna, pomoćnik tamo nekog instituta, znači ipak zaširi ovaj krug ljudi apsolutno nepoznata, da jednom gurana od sistema po najgorim rušenjima svih moralnih ovaj normi tako ide u stepenice, usput se ona, ako si pratio u toj reality programu, i razvodi, pa se ponovo preudava, znaš, pa o tome ide priča, znači loženi smo, paljeni smo, ne daj Bože, umro je taj krizni štab, ali ne trebamo da ga zaboravimo, nikako. A ti si bio jedan od tih najžešćih protiv njih, ako se setiš. Znaš šta, meni sad, nemojmo zaboraviti križni stav, to što si ti rekao, pomalo mi liči na onu, kako da kažem, parolu, setimo se Alamo, znaš, kad su oslobađali od Meksikanaca deo meksičke teritorije i uvodili demokratiju u te delove teritorije koji su pripadali Meksiku, i onda ih jednostavno ocitrivali, onda je Davy Crockett u tvrđevi Alamo sa svojim ekipom ovišćih normalno sradili sa zemljom, i onda je taj jedan poklič bio ne zaboravite Alamo. Tako mi taj tvoj ne zaboravite krizni štab. A vidi, svi su oni dobitnici, nema to veze, nama smo, mi smo upoznati, pa dobro da ti kažem, ajde da budimo realni, znaš, Darija je prijatnija za oko nego mnogi, ne znam, ministri i mnogi drugi likovi koji se muvaju po televiziji, tako da smo i... Nego kon, u svakom slučaju. Absolutno, daš. Znaš, da ti gledaj, pazi, tu niko nije malo profitirao, pazi, sada, kon je dobio čin više, on je sada veše rezervni potpukovnik, pukovnik, naravno Amazon je na funkciji. Pa dobro, svi su i direktno pare dobijali, ne samo što su uznatradovali, to je bila i plaćena funkcija ta kriznog štaba. Darija od jedne anonimne doktorke postala ministarka, kažem, ovo je avanzovana funkcija, možda će snimiti ploču. Sačekaj, izvini, ali Darija i bratu sredila neki milionski posao državni, pazi, to je više nego što su njene plate za 10 godina. To je kada sve spojiš lepo i korisno, ali evo govorimo samo o njima, naravno, nećemo sada... Idi bi, nemamo vremena da nabravimo te sporedne efekte koji idu, znaš, ali evo samo da u par crta, znaš, no, pa čak je normalno da je svako od njih sređivao koliko je mogo, to šta je tu neobično, ovdje je to postala svakodnevnica. I evo, baš pre neki dan se ja s mojom ženom raspravljam oko toga kad ja nešto kažem, pa dobro, to je sad već normalno, ako da si normalan, to nije normalno, pa znam, nije normalno, ali su nam se standardi jednostavno poremetili. I tada bi sine, tako da smo tamo. Da, kod nas je sve sad ono, to je ta prozivana nova normalnost, za sve što je nenormalno, što je bolesno, što je iščašeno, zašto se nekad išlo na robiju, danas postaje potpuno normalno. Evo ovo što smo mi malo pripričali, znači ti nekad ono, kako se zove, u normalnoj nekoj zemlji, kad te neko ponižava, ti se, ako si slabiji, okreneš si, odeš, ako nisi, bar mu drkneš amačinu ili nešto, pljuneš ga, razumeš i kažeš ne može to tako, a sad je normalno da te neko ponižava i da ti kažeš to tako treba i da to predstavljaš kao ne znam šta, svoju veliku pobedu. Tako isto normalno da ti ljudi, to što si rekao da taj doktor Ivo ide i priča treba ubiti pacijente. Znaš, posljednji put kad su doktori ubili pacijente, to je bilo u nekim zatvorenim sistemima. Znaš, u Nemačkoj 40. godina su doktori ubili pacijente. Znaš, zato ti imamo te ludake koji se ovdje pojavljuju, kao što je taj Ivo, kao što je ta doktorica u Bežaniji koja, oni napadaju pacijente, pa čekaj, mene samo zanima, nas učili da ne trebaš naškoditi pacijentu, da se treba s pacijentima odnositi jednostavno sa nekim poštovanjem. Znaš, da nije on čovjek kriv što je bolestan, svako može da bude bolestan. Znaš, treba lečiti bolest, ali treba gledati čoveka u njemu, ali to se sada zaboravilo. I to je sada postalo taj deo neke nenormalnosti, te naše nove normalnosti, gde evo ja slušam od ovih mlađih koji uče etiku. Nas učili recimo da je eutanazija neprihvatljiva. Međutim, sad se ta skala pomera i sada je eutanazija postaje prihvatljiva. Postaje prihvatljiva i tačno se
nalaze ove slučajevi kada je ona potpuno opravdana. Znači, mi živimo u takvom društvu da je to postoje, da te nenormalnosti postoje iz opačenja i devijantnosti postoje potpuno normalne, kao što si ti rekao, šta ima jedna ministarka, doktorka da ide, koga briga što se ona razvodi, to je njena lična stvar. Šta imaju tu neke likuše da rade revije, a nisu manekenke. Znaš, šta će Nestoroviću, čoveče Nestorović se bavi, što ti kažeš vanzemaljcima, ne znam, koji kakvim glupostima ulazi u neke sekte, lupeta gluposti po televizijama, čoveče ti si odličan doktor, ili tamo leči ljude, nemoj se brukaš tu, glumiš ludilo. Bilo ko od njih, svi su oni avanzovali, oni su postali medijske zvezde, slažem se s tobom da je to, šta da kažemo, osim da već kad je, kako ti kažeš, prebinuo krizni štab, ne povratio nam se, ali plašim se da nama za koji mesec ide nova... Da ne vaskrsne, to se mi... Pa kako svoje stvari preteram sada sa nekim novim epidemijama, vidjet ćemo šta će da bude, vidiš, gledaš oko sebe, svi su nešto bolesti, svi imaju neke probleme, svi kašlju i tako dalje. Sada, da li je to zaista epidemija ili je to otrovan vazduh, ne znam, svi se žale da u Beogradu, čim se maknu iz Beograda, osjećaju se dobro, čim dođu u Beograd, jako im je loše. No, vidjet ćemo šta će biti, u svakom slučaju bit će zanimljivo zagledati ko doživi. Ne znam da li si ti primetio isto veliki događaj sada, da ga iskomentarišem, da je predsjednik Vučić najavio da će vrlo brzo da uposlimo, jel tako, novih 5000 vojnih specijalaca i koji će imati neku platu od 2 do 3000 evra. Znači, bit će plaćeni kao 3 lekara ili 3 profesora srednjoškolska. Dobro, to je možda i u redu i oni imaju te specijalne ozbiljne zadatke. Možda to tako i treba. Ali šta je sad tu meni zanimljivo? Ti reci ako greši. Znači, ja nisam kao Dejan Lučić ili ne znam ko sada tu stručnjak za te vojne stvari. Čak sam tu jako zaostao i glup. Međutim, uzmimo ove podatke. Naprimjer, u Sjedinjenim Američkim Državama te specijalne vojne jedinice, znači imaju sve zemlje na svetu, i Bugarska, i Rumunija, i Amerika, i Izrael, znači i Uganda. Znači, svaka zemlja ima te specijalne jedinice koje se uglavnom sada u zadnjim vremenima uglavnom koriste kao antiterorističke ili, što bi se reklo, u objašnjenjima za hapšenja i dejstva koja su opasna za ovu standardnu vojsku ili standardnu policiju. E sada da uzmemo primjer nama bliskih i dragih Sjedinjenih Američkih Država, oni imaju kao i ostali te specijalne jedinice i naravno najjače na svetu i najbrojnije zato što imaju i najviše para i najveću vojsku. Morate prekriti, nisu, boga mi, Izraelci i Rusi ih šiju, znaš, alfe su alfe. Pa ne, Izraelci ih šiju na broj stanovnika, ali ne po po kvalitetu specijalnih snaga tu... Ne, ja kažem po brojnosti, po kvalitetu, znaš, to je veliko pitanje, verovatno da su tu, slažem se s tobom, Izraelci najbolji, jer je tamo najteže i ući u te snage, a imaju i najviše treninga, ako ćemo tačno, svakodnevnog. Ali hteo sam da kažem za ove Amerikance, oni zvanično imaju, znači, tu gardu Ohaja, što je u stvari... Šta se znaš? Pa kako se ne bi smjelo, to nam je bratska vojska, utisali smo se raditi. Dobro, imaju, znači, gardu Ohaja, koji uglavnom tamo čuva ove predsjednike, ili ne znam koga, imaju te foke, SEALS, kako se zovu, i imaju ta Delta Forces, to su im specijalne snage. Sada, ako je verovati njihovim podacima, razumeš, njihovi podaci kažu da oni imaju oko 3000 tih specijalnih jedinica kad se ovi saberu, međutim, meni je tu zanimljiv taj podatak da na te 3000, znači ovih specijalaca vojnika, ide 60.000, 67.000, 8.000, znači preko 20 puta više onih koji podržavaju logistički te snage. Da li ih hrane, da li im vojsku, ne znam, oružje ili možda ovi što snimaju od ozgo sa satelita da im pomognu. Znači, 20 puta više ima ovih koji podržavaju, što ima neke logike. Onda sam negde pročitao drugi podatak da Francuzi imaju neku najelitniju antiterorističku specijalnu jedinicu, NG se zove nešto, Genk, koja zvanično ima 100 članova,
i ništa više, i onda možeš da nađeš i još neke druge podatke. Na primjer, u najvećim tim akcijama do sada specijalnih snaga, najpoznatiji, na primjer, to je bilo, sjećaš se to, mnogi se nisu ni rodili, kad su Izraelci, evo, koje ti popenu, upali na onaj aerodrom u Ugandi da oslobode taoce. I druga ovako atraktivna akcija je bilo ubijanje Bin Ladina od strane njegovih nekadašnjih šefova. I te obe akcije su imali oko 50-ak ovih pravih, samo pravih, naravno, opet idemo koja je to masa drugih koji su davali podršku toj akciji, ali ovih pravih specijalaca je bilo 50-ak. I onda iz ovih svih podataka shvatiš da u stvari onda se zaprepastiš, a šta će nama 5000, pazi, 5000 specijalaca, kada 50 ili 100 specijalaca mogu ozbiljne, ako su dobro opremljene, ozbiljne akcije da naprave. S druge strane, pročitao sam, pripremajući se za ovaj razgovor, na primjer, da imaš podatak kod, na primjer, baš španske, čak i kod Izraelaca, da je procenat odbijenih koji se prijave da budu specijalne snage između 80 i 85% se odbije. Odbije zato što su tamo kriterijumi vjerovatno jako strogi, i fizički i mentalni i tako dalje, a svako gleda da se prijavi valjda zbog velike plate, i to je tako. I onda možeš da pretpostaviš, pazi, ako mi ovdje pravimo tu sad dobru selekciju s obzirom na ogroman broj nezaposlenih ljudi, veliki je mamac da imaš platu 2-3 hiljada evra, ako si zdrav, jel tako, bolje ti je to nego da si doktor nauka. I onda će veliki broj pretpostavljenih ljudi da se prijavi, i opet će da bude ta izuzetna selekcija. Znači, da bi napravili 5000 kvalitetnih specijalaca, nama bi trebalo bar jedno, 30000 da se javi njih na taj konkurs da bi mogli ove dobre da izaberemo. S druge strane, pazi, podatak postoji da je sada broj policajaca pandura, što bi se reklo, u današnjoj Srbiji po glavi stanovnika 3 puta veći nego što je bio broj policajaca po glavi stanovnika kod druga Tita, i isto 3 puta veći, baš ista brojka, znači to izgleda neki svjetski standard, je koliko ti imaš policajaca u Velikoj Britaniji. Ja to mogu da ti kažem, da primetim kod mene na Vračaru, da kad god prošetaš jedno 3-4 neka mlada pandura lepo obučena, šetaju, valjda je ovo lep deo grada, uđeš u kockarnicu, dvojica, trojica, obavezno njih sede da se kockaju, naravno, uđeš u neki kafić, 2-3 policajke sa onim noktima i sa mobilnim telefonima tu sede, znači, po meni, znaš, mi kao građani čak budemo, trebamo zadovoljni time. Ja sam živao u nekom tamo u Melbourneu, najgorem delu grada što se kriminala tiče, kurve, prostitucija, droga, noćni klubovi, tamo sam živao u tom delu grada, i tu ima veći broj policajaca nego u drugim delovima grada vidljivo, i ti se bolje i osjećaš. Znači, ne bunim se ja što ima mnogo tih pandura, neka ih ima. Ali kad sam tebi pričao još jednom, kad sam išao na neke skupove, pa kad sam vidio koliko su nam brojne i odlično opremljene ove, da kažem, ove grupe za razbijanje demonstracija, koliko tu imaš novih ovih kombija, ovih Renaultovih, i koji voze te pandure, i kako su oni odlično opremljeni, dobro, ako smo mi izuzetno bogata zemlja, ako možda živimo na nafti, ja razumem, na primjer, ovi u Saudijskoj Arabiji koji žive na nafti imaju para koliko hoćeš. I sada ta kraljevska porodica jedini ima zadatak da im neko te pare ne klepi, neka druga, neki mangup iz njihovih redova ili neki sa strane. I onda ja razumem da oni uzmu sada neku nevjerovatnu količinu tih specijalaca i odlično ih plate, da im čuvalo ovo, da im čuva taj njihov status. Ja se pitam, da li je to normalno da ćemo mi da imamo 5000 specijalaca na ove što sad imamo, i sad imamo valjda ove kobre i ove padobranske jedinice tamo i žandarmeriju koji nam se spadaju te snage, na njih da dodamo još 5000,
da imamo ovoliki broj policije i tih snaga, da li je to zašto? Pa sad se pitamo zašto. Da li je to da te specijalne snage u jednom momentu upadnu na Kosovu pa da rastaraju 5000 njih, zamisli 5000 specijalnih jedinica, pa oni bi ladno mogli da odu tamo do albanske granice sigurno za 3 dana. Onda da li nam te jedinice trebaju možda da uletemo u Vukovar pa da tamo sve sredimo i da vratimo Ćirilić? Ili nam trebaju te snage, ne znam zašto, ne mogu da zamislim. Ili ne daj Bože da mi padne misao da se sve te snage nagomilavaju da bi u jednom momentu kada ovaj režim uđe u krizu i kad neko hoće da skloni Vučića, onda pazi 5000 specijalaca može da razbije 100000 ljudi u Beograd. E sad ne znam, ajde ja se napričak, ne mogu u ovoj temi ništa drugo da kažem, kaži ti meni šta će nama 5000 specijalaca. I s druge strane, računaj sada, ako tih 5000 specijalaca imaju, za razliku od Amerike koji ima 20 puta više ljudi za podršku, da oni imaju ajde 10 puta više, ajde ne 20, siromašnija smo zemlja. Znači treba da zaposliš 5000 ljudi koji imaju trostruku prosečnu platu. Pa trebaš da zaposliš još 10000 ljudi koji verovatno imaju duplu, ali ne troduplu prosečnu platu. Pa to su ozbiljne pare. Pa onda te opet specijalce 5000 koje si zaposlio, svako od njih treba da ima specijalnu pušku ili ne znam šta imaju oni, specijalni nož ili specijalnu neku opremu elektronsku. Ja sam negde pročito da Amerikanci tvrde kad mi pogine tamo neki vojnik u Iraku kad je bilo, oni onda sračunaju koliko je to materijalna, oni to pretvaraju i u pare, koliko je materijalna to šteta za njih, jer trebaju za tog vojnika da isplate neku odštetu i koliko ih je taj vojnik koštao kroz tu obuku i tako dalje, i oni su računali ne znam koliko je, mislim da je 200000 dolara su izračunali da ih košta smrt jednog vojnika. Znači računaš da su troši za tog specijalca čak daleko veći nego ta njenogova plata koji je onako velika. E sada Nenade, da li sam ja ovim svojim razmišljama omano kao i obično ili tu ima neke istine? A nisi omano, ali prvo u jednoj si pogrešio. Ajde. Mi smo kupili 5000 specijalaca, mi moramo da imamo 500000 koji će se prijave, jer na 100 ti dolazi jedan. I pitanje je da li možda je procenat kako danas stojimo sa sportskim veštinama i ostalim, koliko nemamo fizičkog u školama i koliko su nam deca zakržila sedeći za laptopovima i telefonima, veliko je pitanje da li ćemo iz 100 da izaberemo jednog. Znači, prvo to. Priča o tome da će Srbija da ima 5000 specijalaca je, pa to ti je na nivou bilo koje druge priče. Priča je o ekonomskom tigru ili zlatnim vremenima. A po broju BDP-a mi smo iznad na Balkanu, samo iznad Albanije. I čini mi se Crne, i Makedonije. Albanije i Makedonije. Severne. Oko 9000, dok recimo Rumuni kojima smo se sprdali i danas ono jedna crvena, oni imaju nekih 16-17000, Slovenija skoro 30 i tako dalje, da ne nabrajam. Znači, to ti je, ta priča je u tom nivou. Drugo, vidi, ako to bude SNS-ovi specijalci, tih 5000 neće vredeti objektivno ko 5 pravih. Razumeš, ako to bude na tom nekom nivou, ako to bude partijsko zapošljavanje, slanje, a nije ni isključeno, pazi, jer su mi imali neki periodi u istoriji kada se to dešavalo, pogotovo kad su Karađorđevići bili na vlasti. Tako da to ništa nije nemoguće, znaš, ništa se ne dešava prvi put. E sad, vidi, najbolje specijalne jedinice za koje ja znam, koji smo mi imali nekada davno, bio je drugi pešadijski puk Knez Mihajlo, ili onako kako su ga neprijatelji zvali, zvao se Gvozdeni puk. Ja mislim da takav vrst specijalne jedinice nama treba. Ono što su neki moji gosti davnim emisijama govorili, a to se 99. videlo. Mi smo imali specijalne jedinice koje važe za najbolje u svetu, to je engleski SAS. Oni bili su Norvežani, deo poljskog groma, još ne mogu se setim ko od tih specijalnih jedinica, došli su dole da pripomognu Šiptarima.
prošli su vrlo neslabo. I meni je žao što ja nemam, znam za te akcije koje se dešavale, pazi, što je moj gost rekao, major, kaže, kakve bre specijalne jedinice, bre ono što Gedža može, niko na svetu ne može, kada brani svoju zemlju. Znači, ne trebaju nama 5000 specijalaca, nama treba jaka, dobra, obučena vojska, nama treba da se vrati vojni rok. Srbija mora da ima jaku vojsku. Mi živimo u takvim, na takvom prostoru i od kako smo nastali, znači već 1000 nešto godina neko hoće da nam odvoji neki deo teritorije. To Srbiji treba. A 5000 SNS-ovi specijalaca će biti opet pranje para. Kakve plate od 3000 evra? To su bajke, to su gluposti. A mislim, ovde svaka, da ne kažem, konkubina nekog opštinskog ovaj predsjednika ima barem 1000 ili 2000 evra. Znači, nemoj da se zezamo, bre, zašto i na kraju krajeva, pa i da to sve, da vojska, normalno da vojska košta. Ko ne plaća svoju vojsku, plaća će tuđu, to je uvijek tako bilo. Ja se potpuno slažem s time da vojska treba da se ojača. I mi treba da imamo jaku, moćnu vojsku, ne treba da imamo 15.000 vojnika, nego treba u Srbiji, treba negde između 50 i 100.000 stajaće vojske. I to je tako i nema priče, da niko neće te dirati, da niko ne sma se sprda bre s tobom. Kakav bre Kurti, kakvi razumeš ovi pajaci oko nas da ti nešto prete kad ti imaš 50 ili 100.000, razumeš, obučenih vojnika koji su spremni u svakom trenutku da ustanu ko jedan i da odu da reše problem. 99. ti je pokazala kako se radi. Imali smo specijalne jedinice protiv nas. Kako su prošli? Vratili se ovaj podvijenog repa. Kakav sas, kakvi bakrači, kakve bajke, kakve foke, razumeš? Znaš, priča o tome, priča o specijalnim jedinicama je podgrevana, naravno da oni imaju svoju namenu. I naravno da su oni, ali oni nisu presudni. Nijedna ratna doktrina ne postoji, se ne zasniva na specijalnim jedinicama. To što su mi gledali u filmovima nekog Ramba koji dođe po pobije 4000 ljudi, i tako dalje. To je sve glupost. Kako se danas ratuje? Valjda vidio se uvode dronovi, roboti, sve se radi. Kad si video da je negde Amerikanac ozbiljno prošetao sa svojom vojskom po nekoj teritoriji? Prate, peglaju raketama, peglaju avionima, peglaju, razumeš. Sad se uvode, kažem opet, i dronovi, uvode se neka druga sredstva, da se što manje pešak ide kako se zove po frontu. Šta njima vredi sada pošalje, evo ti 5000 specijalaca pošalje, razumeš, protiv Rusije, šta mogu da rade, mogu samo da kažu dobar dan, doviđenja. Mislim, objektivno. Evo ti ga Wagner, koja je jedna vrsta specijalna, sad sam pričao njima, 50.000, sastav ime 50.000 ljudi. Mislim, ozbiljna cifra, bre. Razumeš, ali to nije, kako da kažem, i ta suma, to opet ne znači ništa u nekom velikom sukobu. Znaš, imaš u Žukovim memoarima, ne znam ako si čitao, pa ja sećam, on kaže, mi smo imali 1.800.000 partizana. Pa 1.800.000 partizana. Jedna vrsta, da kaže, diverzanta, specijalnih jedinica toga vremena. I on kaže, da, ali kaže, mi njih nismo računali za neku ozbiljnu silu koja nama može da napravi neku veću korist na frontu. Znači, zna se na što se vojska oslanja, oslanja se artiljerija, oklopne jedinice, avijacije i tako dalje, pešadija prvenstveno. Pa to vidi, to su bajke, te će onda nađe 500.000 dece koje će da, ako će da primi to kako se njih, recimo, 5 ili 10.000 javi i ti primiš 5.000 od toga, pa specijalne jedinice ne trebaju, to su onda SNS specijalne jedinice koje će da, mislim, jedno vatrogasno društvo tamo negdje iz Plovdiva ili neko neće, razumeš, strume da ih nalupeta. Zato kažem, ne znam, ja nisam protiv da se ulaže u vojsku, apsolutno mislim da treba, pogotovo u današnjim vremenima, nama ne treba nacionalni stadion, nama ne trebaju neke gluposti, mi treba da ulažemo u zdravstvo, da se kvalitet zdravlja, da se očuva kvalitet zdravlja koliko toliko ovog naroda i treba da se ulaže u vojsku. Znači, u ovim vremenima kada globalni rat već počinje, jedino je logično ulagati u vojsku. Sve ostalo nema nikakve, kako da kažem, nema nikakvog drugog smisla. Naime, sad ti pričam nešto što mi je jako svežo, što mi se dogodilo pre par sati, pa ostavilo dosta veliki utisak na mene. A povod mi je o tome da pričamo, kad mi pričamo kakva je situacija u Srbiji, oko nas, u društvu. Znači, mi vrlo često to, a nema, da moraš tako, bojiš subjektivno. Znači, kako ti živiš, onda obično misliš da žive i ostali, pa onda imaš taj neki slučaj da neko živi
ajde kažem, s materijalne strane vrlo loše i bedno i jadno, pa onda misli da svi tako žive, ali nije, nego je on tako. Pa s druge strane opet imaš i one koji žive na visokoj nozi i puni su para, pa oni se možda zanesu da je ovdje situacija takva, a da nije u stvari kakva jest. E sad, u ovaj moj uvod ti pravim zato što mene, znači šalje mi poruku da prijatelj iz Australije, jutros se znači, pre par sati, i on je tamo profesor u penziji, jedan čovjek koji jako mnogo čita, intelektualac i tako dalje. I on mi sada šalje poruku, kaže, molim te pročitaj tekst i kaže mi koji tekst i pošalji mi tvoje mišljenje o tome. I ja odem da pogledam tekst, taj koji mi je on poslao, tekst je objavljen u Beogradskoj politici u rubrici Moj život u inostranstvu. Međutim, ovaj tekst je promašio, taj moj život u inostranstvu, znači pišu ljudi sa svih krajeva sveta koji su u dijaspori i pišu svoje utiske. Ja sam, na primjer, 7-8 puta, 10 puta tamo objavio svoje priče, ali više me ne objavljaju zato što sam u zadnjoj potkačio koga nisam trebao, ali sad to nije važno. Ali ovaj tip koji piše u stvari je promašio temu, on ne piše moj život u inostranstvu, nego je njegova tema moj povratak u Srbiji. Znači, ne piše on ništa u inostranstvu, čak ne možeš ni da zaključiš odakle je došao. Ali prvo, njegov stil i pisanje je na sasvim ovako iznad prosječnom za te tekstove nivou pisanja, tehnički ovako, znači vrlo tehnički korektno i dobro napisan. I sad čovjek kaže u tom tekstu da je on 40. godina, znači za mene mlađi čovjek dosta, i koji se posle dužeg boravka u inostranstvu vratio u gradić neki da živi u Srbiji i sada piše svoje utiske. Ja da sam taj urednik politike, pa da mi je stigao taj tekst, ja bi se dobro mislio da li da ga objavim, i verovatno ga ne bi objavljivo zbog toga što mislim da može loše da deluje na narod. Kako bi ti rekao, iz nekih razloga, ne zato što je tekst loš, nego je onako negativan. I tekst je napravljen tako crnim bojama da se to retko viđa. To smo mogli, ko je nekad kao mlad kad sam čitao knjige, pa si imao one knjige Crnog talasa ili one filmove italijanske Crni talas. Ovo je jedno najmračnije da može da bude prikazivanje Srbije od strane jednog povratnika. Znači, on opisuje otprilike da se vratio u mali grad gdje je sve propalo, gdje vlada teška depresija, gdje se ljudi ne druže između sebe, gdje on ne može da nađe ni sa kim s kim bi se družio, da je situacija tragična, da gora ne može da bude. I na kraju on otprilike zaključuje da je tako teško, teško, duboko razočaran, gleda gdje da pobegne, ili u London ili u Istanbul i ne znam gdje. To je sad njegova priča. Znači, onako tačno vidiš da je čovjek, verovatno bi svaki psihijatar zaključio iz ovog njegovog pisma da je on u debeloj, debeloj depresiji. E sada, što je najzanimljivije, ja na brzinu pogledam i komentare kojih ima dosta, ali nisam ih mnogo gledao, ali me preseče, pazi, da u par komentara jedan napisa ovo što si ti napisao kao da sam ja pisao, piše neki čovjek. Znači da ovaj povratnik, ja ne kažem da svi koji su se vratili, ne daj Bože, imaju takav utisak kao ovaj, ali sigurno nije usamljen. Sa druge strane, stigao je podatak koji sam ja čuo, ne mogu da se setim sad od nekih ovih YouTube kanala, da među punoletnim stanovnicima Republike Srbije izašao je neki podatak da 25% stanovnika koristi ili redovno ili povremeno lekove za smirenje. Tome možeš da dodaš, ajde da procenimo ti i ja, da bar jedno 30% punoletnih stanovnika pije jače ili manje, i možda da imaju 5-10% ovih koji imaju para pa duvaju travu ili koriste jače droge. Pa onda možeš onako kad to sabereš
da vidiš da su na neki antidepresivnim merama jedno 70% stanovništva. Onda zvanično organizacije međunarodne su izbacile podatak, dobro, možda nas lažu, možda nas pale, ali su izbacili podatak da po njihovim ispitivanjima stanovništvo Srbije spada u najdepresivnije u svetu i sa najmanje optimizma za budućnost. To su ti neki podaci koje nalaziš, koliko su lažni, koliko namešteni, ja ne. S druge strane, evo da ne idemo daleko, dva dana stara vest da je predsjednik bio u Davosu i da je izjavio da nas svi mrze, svi nas mrze zato što nam zavide na uspjesima. Znači, mi imamo neke ogromne uspjehe, a svi nam zavide. I s druge strane, kad čuješ sada gospođu premijerku koja je rekla za novu godinu da ćemo da nastavimo, pazi, da nastavimo da povećavamo standard i bolji život. Znači, do sada smo valjda to povećavali, pa ćemo da nastavimo. I onda, stvarno, čovjek sa strane, pa mi ti odgovori na to pitanje, kako to da, ko tu nas laže? Znači, tu neko od ovih debelo laže. Da li nas lažu ovdje da smo mi depresivni i da li ovaj iz inostranstva od strani špijun koji je namjerno napisao taj depresivan tekst, namjerno da bi nas, da bi predsjednika i SNS blamirao, ili ne daj Bože možda lažu i ovi nas koji su na vlasti da nama standard toliko raste. A kad smo kod toga, sad da skrenem totalno, ali da kažem jednu zanimljivost. Ja sam juče bio u Maxi samoposluzi koje se nalazi iznad Slavije da ja kupujem redovno. Juče sam vidio cenu u Maxi samoposluzi, imaš pršutu, zlatiborska pršuta, goveđa, sušena, onako je crna, ali po njoj imaju kao onako končići onog belog. Tako izgleda, ne izgleda nešto naročito, ali ajde, i cena pršute je 600 dinara, ali za 100 grama, pazi da neko ne pomisli da je 600 dinara na kilo, znači 6000 dinara ja lično vidio i čak sliko, u stvari malo sam slagao, 599. Znači 599 košta kilo zlatiborske pršute, to ti je 55 evra za kilo, ako malo sračunaš. I onda kad to vidiš i kad slušaš ove, i kad slušaš ove za depresiju, stvarno ovako malo se zamisliš šta se tu dešava. Dobro, jel ti misliš da smo mi narod sada u depresiji ili možda i nismo? Pa vidi, sam si iznao podatak od tih 25, a ja koliko znam, cifra je nešto veća. Ljudi koji su na sredstvima za smirenje i na sredstvima protiv depresije. Ali znaš šta, teško je živjeti u zemlji koja je ekonomski tigar. Znaš, jednostavno... izazov. Izazov je veliki, znaš, i narod to ne može da podnese. Znaš, to je prosto ti kada vidiš koliko si bogat i kako te oko tebe sve vrca od blagostanja, jednostavno... Poludiš malo od para, jedika verovatno. Pa verovatno je to u pitanju. Pa ne, znaš šta, mislim, prvo, svi ti... Znaš, meni su simpatični, naravno, ljudi treba se vraćaju, znaš, ali jednostavno pitanje je samo, znaš, motiva, što si se vratio, ako si se vratio, što si gledao televiziju, to verovo, pa mislim, onda, sad ti kažem, piši te depresivne članke, onda u redu. Ako si se vratio sa nekom idejom da ovde započeš novi život, da napraviš nešto, da jednostavno se potrudiš, da pomogneš sebi i ovoj zemlji, onda je to druga stvar, znaš, onda je licemerno pisati o tome. Znaš, nisi se dobro raspitao. Vidi, nisam i ubeđen i da sad trenutno u drugim delovima sveta ljudi žive nešto specijalno, razumeš, kako da kažem, manje depresivno, jer jednostavno ova vremena su dosta depresivna, znači vremena epidemije gde narod umira, o smrti je blizu i tako dalje, pa to je uvijek depresivno, to ništa nije neobično. Je sad, što se tiče pršute, pa vidi da ti kažem jednu stvar, i to ti je pokazati da živimo u vremenima ekonomskog tigra. U neka sredstva vremena pršuta ti je bilo 20-30 maraka ili evra kilo, sad ti to duplo više 60, znači ja smo duplo bogati. Znači, to je jedan od, to je logična stvar, ne znam, u Norveškoj ti je kilo mesa 20 evra, znaš. Ali imaju para, mogu sebi to da priušte.
Tako da verovatno i to u pitanju. Ali ja mislim da naš narod ne živi na pršuti, da većina naroda živi onim specijalnim posebnim kobasicama koje koštaju 180 do 200 dinara kilo, u kojima ima negde 0,5 do 1% mesa, tako da mislim da je to, da je to realna slika Srbije. Ja sam juče bio u jednom od velikih, velikih prodavnica i baš gledam šta se kupuje, onako čekaš u redu, pogledaš u ovoj meseri. Nisam video, znaš, da je neko jedan, je valjda mu je Slava uzeo pečenicu, ovo ostalo su ti sve bile neke tako te salame, već kako se to zove. Nisam ja vidio da se nešto narod tu sad bahatio, znaš, onda kad se uzima sir, slabo se uzima, što ti kažeš, kajmak, neki malo kvalitetniji sir, to su obično ovi polusirevi i tako dalje, ispušteni od svega. Tako da, ne znam, nisam ja ubeđen da je to baš tako. Ali šta da radimo, znaš, jednostavno, opet u razgovoru sa nekim ljudima kaže, pa to nije normalno, to tako ne treba, pa znaš, on preko, da, ali moraš da budeš realan u stvari. Većina ljudi koju mi znamo i većina ljudi oko nas je glasala za to i oni smatraju da to tako treba. I oni se mire sa tim. I sad, ko sam ja, sve to glas iz manjine, ja mogu ovako da kažem nešto javno ili da se pobunim lično, da smatram da to tako ne treba, ali ako većina, živimo u demokratskom društvu, ako se većina s tim slaže, na kraju krajeva tamo je pisalo za našu decu, znaš, na onom predizbornom sloganu, znaš, verovatno većini dobro. Razumeš, verovatno većini dobro. Ja ne znam, eto, ja i sa pacijentima i ovako pričam, malo ko je se hvali, ali vidim da, znaš, opet ti kažem, sve to frcera, sve se to ponovo okreće. Sjeti se ti ja kad smo pričali o onom, izađite na izbore, dajte svoj glas, nebitno kome izaberite, znaš, ljudi opet nisu izlazili, znaš, ili su opstinirali, ili su, tako da, Bože moj, ne činiš ništa, znači dobro ti je, ne buniš se, dobro ti je, eto. Eto, ja to tako gledam, mislim, ako je to većini prihvata i većine je to okej, pa dobro, Bože moj, onda smo mi nesnađeni, eto, možemo i tako da gledamo. Jer lepo smo se ispričali ovo jutra od nas dvojica nesnađenih, jel tako? I ja onako optimistički očekujem na sledećem razgovoru da ću malo da u početku razgovora da se samo hvališem i da kažem evo kako sam ja rekao da ćemo da stavimo Rusiji sankcije i to se desilo, pa da se pravim pametan, to očekujem sledeće nedelje. Znači sankcije Rusije po meni sreda, četvrtak, tu će da padne i to u specijalnom emotivnom obraćanju predsjednika preko nekog od svojih kanala. To mi je ovako hrabra prognoza šta će da se desi. Ajde ovako ćemo da radimo, pošto si ti uveren u to što... Pa neću da se hladim, ne, izvini. Ono prošli put kad sam izgubio, bio sam mnogo, mnogo uvereniji. Ovo je ipak, znaš ta kvota 2, znači možda bude, možda ne bude. Neću da se zalećem, ali nisam ti ni ispunio onu prethodnu opkladu da se ne nagomilava, znaš, mnogo. Pa dobro, ne znam šta ti kažem. Ja znam da je pre par meseci bila doneta odluka, ono kad je bilo nacijama, bila je doneta odluka da se udare sankcije, pa opet nije došlo do toga. Ja i dalje mislim da, znaš šta ti je tu problem? Evo, pričali smo o svema, evo, nek to bude za kraj. Kada bi naša vlast rješavala probleme, kakvi god oni bili, rješavala probleme jedan po jedan, onda ti više ne bi mogao da zamlaćuješ ljude, znaš, ne bi mogao da stvaraš tu izmaglicu. Ovako sada bavimo se time, gde je Wagner, da li je Wagner, šta ovo, ovaj ga tuži, onaj ga, znaš, da će biti sankcije, neće biti, znaš. I ti u celoj toj priči zaboravljaš upravo to što si rekao da ti je pršuta 6000 kilogram, hajde da zanemarimo pršutu, litar mleka ti 200 dinara skoro, znaš, to je meni mnogo više me pogađa. Pa dobro, samo ajde ja ti kažem još jednu cenu u toj istoj samoposlovci, ajde ja kao penzioner iz Lapili gledam cene, na primer piše Jastrebački mladi kajmak, on je 2450. To kajmaka ranije nije bilo po samoposlugama, nego sam ga ja kupovao kad mi treba nekad na pijaci, ali evo sad smo napredovali, kajmak možda se kupi i u Maksiju, i mladi je 2450, a zreli jastrebački je 2800. Pa ti vidi sada, iako to nikome preporučujem da uradi, ajde sad malo korisnih savjeta, jer ovdje kod mene na Kalenićevoj pijaci, ako se muljaš i dalje taj kajmak možda nađeš za 1600, a i to nije malo, ali verujem da će 3000 da dostigne
Ja prognoziram za jedno mjesec dana, pazi da ćemo da imamo ono 310 dinara, 100 grama, pa uzmeš 100 grama, pa ga jedeš 4 dana, pa onda nije ni mnogo. Ja mogu samo jednu stvar da kažem za kraj. Mi dalje imamo najskuplje lekovi u regionu. Ne znam da li si primetio da skočila su cene hrane, ali nisu skočile cene alkoholnim pićima. Znači, tebi je viski i dalje možda se kupi za 1000 i neki dinar. Ne samo viski, nego i ostale piće, leto, uzimam ga kao reper, onako nekog luksuznog pića. Zanimljivo je da ti litar viskija 3 ili 4 puta jeftinije nego to kilo pršute. Znaš? Znači, mi dalje imamo najskuplje lekove u regionu. Duvan nam je opet isto najjeftiniji u regionu, marihuana i opijati su nam generalno najjeftiniji u regionu i cijena alkoholnih pića nam je ostala na istom nivou, već stoji na većinu duže vreme. E sada, za one pametne, taj podatak je dosta, izvucite zaključak sami, šta se onda forsira i šta se onda, zašto su tako treba da bude. Ja samo mislim da ne treba se čuditi ako počne kao nekad u Rusiji, još uvijek toga ima, ne kažu nešto manje, da nalazimo, evo zima je, i zima nam stiže da nalazimo ljude koji sagrle flašu pa se smrznu tako grejući se, jer valjda litar nekog alkohola mu jeftinije da se ogreje nego da kupi metar drva ili dva metra drva, to, za to mu treba već ozbiljnih 100-200 evra, jel? Tako da eto, ja mislim da su ti podaci sasvim dovoljni da vidimo u kom pravcu mi idemo, i šta nam se sprema i šta se od nas očekuje.